Chamou-as, Rose. A još i ne radi. Ćao svima. Evo, u današnjem tutorialu ću opet pokazati jedan interesantan trik. U stvari nije trik, nego mogućnost Android operativnog sistema koji objašnjava kako, to jest postupak, kako izvući rezervne kopije vaših kontakata iz vašeg telefona. U slučaju da se telefonu nešto desi, vi možete ekstraktovati vaše kontakte kao da se ništa nije dogodilo u slučaju resetovanja virusa ili tome slično. Postupak je u suštini vrlo jednostavan i sastoji se iz nekoliko koraka. Sada ću vam demonstrirati kako se to radi. Dakle, uđemo u kontakte i odaberemo na ove tri tačke gore u ćošku opciju Settings. Potom odaberemo opciju prvu Import, Export, Contacts. Potom odaberemo opciju Export, što znači izvezi kontakte u jedan poseban file WCF i tip datoteke u pitanju. I sada nas operativni sistem pita odakle želimo da izvezemo naše kontakte. Da li sa SIM kartice ili sa uređaja. Uvek je bolje izvesti sa uređaja, zato što u tom slučaju izvozimo sve što nam je memorisano u telefonu, a na kartici karticu svakako možemo izvoditi i prebaciti u drugi telefon. Dakle, device storage. Sačekamo da se progresna linija popuni. I time je izvršena ekstrakcija svih kontakata iz našeg telefona i nalazi se u datoteci Contacts u memoriji našeg telefona. Njoj pristupamo tako što odemo na glavni meni, odemo na menadžer fajlova ili My Files, potom odemo u Internal Storage i u dnu pronađemo datoteku, evo koja se tek sad vidi, contacts.wcf. Kasnije nju Bluetooth vezom ili bilo kako možemo prebaciti u računar i imati naše kontakte koji su smešteni u računaru i bezbedni van telefona. To je ono što je bitno da se kaže. Hvala što ste gledali ovaj moj tutorial, to bi bilo sve za sada. Ako vam se dopada ovo što radim, kliknite na taster subscribe, zapratite moj kanal, podržite moj rad. Vidimo se za par dana u nekom sljedećem vlogu ili tutorialu. Veliki pozdrav svima!